Marko, utakmica je završila rezultatom 4:0. Vaš komentar? Pa nema komentara na ovo. Ovo je stvarno sramno bilo danas. Ima i možda i nekih razloga, ima nekih stvari koje moramo da rešimo. Definitivno, a stvarno komentarisati suvišno. Međutim, neke su dobre stvari koje smo ranije rešavali. Dobro pozitivno, ovo je jedan gorak moment, definitivno. Što vidjet ćemo, kažem, evo, prespava malo pa će se vidjeti, ali onako utisak da je sramota. Što se tiče rezultata i svega, ali kažem vam, ima tu neke stvari o kojima se mora pričati, a to je unutar kući. Hvala Marko. Hvala vam.